Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan video. Ovo je jubilarni klip za jubilarnih 200 subscribe-ova. Dobro, idemo drugi put. Dobrodošli još jednom u ovaj video. Hvala vam svima što ste nas zapratili. Imamo, prešli smo 200 subscribe-ova, idemo na 1000 subscribe-ova. I da to ide i da piči ovim tempom dalje. U današnjoj epizodi pogledat ćete, kao što vidite, Milica sa novom frizuricom. Danas pravimo reakciju, to je challenge imamo. Treba pogodimo koja je slika fejkovana, a koja je slika real. Pa, pratite sada. Pa da, krenemo. Kao što vidite, ovaj challenge izgleda ovako, real or fake. I da ne gubimo vreme, startujemo odmah. Prva slika, oh my god. Pa nemam pojma. Pa može biti. Šta, real? Pa da. Ja mislim da je fake. Zato što pogledaj koliko štrči naspram ove slike, a lajnak tvoje bude real. 1-0 za Milicu. Ovde, šta imamo ovde? Ja mislim da je ovo fake zato što pogledaj ovu desnu kravu kako štrči. Vidiš? I gledaj njuško ovako da kopa zemlju, brate, njuškom. Pa ta je, da. Ovo je fejkovano. Idemo mi ćorade! E, oro. Ni oro, ni kop. Oro, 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 oro. Deluje mi da je real, ali mi nekako nerealno kako ovaj peri ovo izgleda. Fake. Fake. Ja sam ovdje ostao nedorečen. Ovo je jako dobrom kamerom izgleda slikano, ali ja mislim da je ovo real. Pa neka bude. Yeah. A ovo? I ovo je real, sigurno. Misliš? Ma 100%. Yeah, mi će rade, nema ribe. Ovo je fejkčina i pol, a? Pa da. Mada. A? Ne znam. Ne znam, ti presudi. Nema šta ja, šta ti misliš od jedno do dvoje? Ajde, ja kažem real, šta ti kažeš? Fake. Poslušat ćemo Milicu, što kaže fake, i da vidimo... A je? Vidi male, imaš oko kao ova sova, e. Ovo je real. Real? Ajde, slušamo Milicu, evo, pošto ja očigledno, evo, ja kažem da je ovo fake. Ja kažem da me sluša daleko kompjuter, da bih videla. Fake. Kad slušamo tebe. A ovo? Fake. Zašto misliš? A zato što je malo prije bilo netačno, pa bih se tako. Šta misliš da je fejk? A jebanik. Vidi logike, brašo. A ovo? Pa ovo je možda. Brate, gleda ovdje njuška kod jednog kjera, ovo kod jedan, drugi, gleda kako mu je uvo ovo kraće od ovoga. Pa možda je. Odade, od leva strana kao onaj, kak zove je bigl. Možda biti zamka. Ovo kod bigl s leva, a s desna možda je bigl i ovaj američki, kak se zove, Staffordca malo sastali kod ćoška. Imali su intimne odnose kod bandere i nastao je ovaj čikica. Pa može biti. Ja mislim da je real. Real? Bravo, Milice. Podržavaš ljubav različitih rasa. Normalno. Dobro. Šta je ovo? Šta bi ovdje moglo da bude fake? Pa ne znam. Verovatno neki golub koga ne vidimo. Pa ne znam, brate. Ajde, nek bude ovo real. Pa ne. Jesu realni, brate. A gde si Gudimirka? I prasci. Pa šta ovde možda... Ovde nema šta da bude fejkovano, pa da. Ou, slika je prelepa. Pa može biti. Slika je prelepa, ali budimo realni. Munja seva odande. Znači, senku bi trebalo odande da baca. Ova planina ne bi trebalo toliko svetla da bude. Jednako su ove druge strane, ali vidiš kako je mračno. Nema šanse da je ovo istina. Slika je. Slika je prejaka, ali nije istina. Pa da, brate, ja sam za te vizualne efekte kralj, a za ovo, brate moj, ne znam, ono,
Nije fake, šta god. Dobro, ajde dalje. Ovo je, ja mislim, ujedno i posljednja slika. I šta bi ovdje moglo da bude fake? Pa ne znam. Pril, a? Ma da. Game over! Mislim, u zbiru jesmo 10 od 15 pogodili, tačnije ti si pogodila jednu, a ja sam kontra kliknuo, tako da tu smo negdje, znači, na nekih 67-70% smo pogodili. Džabe meni ove HD naočare ne pomažu, ali bolje ima šok od mene, jebi ga, ali nema veze. To bi bilo to, ljudi, za ovaj klip. Lajkujte ovaj video i lajkujte i naše prethodne videe. Ako nije gledao, pogledajte, uđite u naš kanal. Pogledajte, ima tu još puno klipova, ima puno klipova sa njom. I ako želite i dalje da gledate nju u mojim klipovima, onda moraš da lajkuješ, pa moraš da subscribeuješ. Neće žena, bre, ispod 500 ovih subscribe-ova, bre, da snima sa mnom. Reka, alo, bre, pa ti si još anoniman, ne mogu ja tu ispod 1000, ono, ljudi, limit. Neće žena da snima sa mnom, daj, ajde, subscribeujte se na kanal, razumiješ? Nemoj, čekaj, bre, pa vrati. Ema, ljudi, ma, ništa, ne mi preostaje ništa drugo. Ljudi, pozdrav do sljedećeg klipa, zapratite ovo ako želite i dalje da je gledate i pozdrav!